Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. آمن الرسول بما لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ربنا ولا تحمل علينا ولم يكن له كفوا أحد da je posvetila svoj život da nađe svog sina, mog brata i da nije uspjela u tom. Ali nadam se da ostao nekog traga da će biti pronaćen dok sam ja živ, pa ću ja njoj to reći kad bude vrijeme. Kako ispraćamo jednu po jednu majku, nismo još našli svoje najmilije, ošla je Hajra, nije našla svoje dijete, 26 godina, evo već, tražimo, ja imam jednog sina, nisam, našla sam dva, još jedno dijete da nađem. Mnoge majke nisu našle svoje najmilije, ali šta ćemo, Bože moj, tegoba, tuga i eto. Valjda će ostati valjda ovi mlađi pa će tražiti, ako Bog da, valjda ćemo se sastaviti na ovom svijetu sa svojom najmilijom djecom.